Pa preka ljuta. Kako ide? Dobro je, dobro. Dobro, a? Dobro je za njegov. Kako je dobro je? Koliko puje skupu, koliko dobro. Dobro, čao. Zdravo. Zdravo. Kako je? Dobro, pošto šljive? Šljive je 80. Gospodja? 80 dinara. A ove ljute papričice? 200 i 250 trepka vam. Boga mi. A paprika ova velika, velika. Paprika ta je mala, nije velika. Pa dobro, već od ove. Daje da je 8 dinara. U, paradajz dobar. Odakle? Domaći paradajz. Domaći? Da. Odakle? Njilan, iz Njilan. Njilčan je! U, kako je dobar. Dobro. Ode paprika? Ode. A? Ode. Pošto? E, sad se ne govori više. Cenama se ne... 100 dinara. A? Ne.